Mi svake godine imamo te neke standardne proslave, proslave rođendana, što naših, što dečih. Imamo priredbe povodom Svetog Save, na primjer, kad je naša slava dnevnog boravka, 8. mart, godišnjica otvaranja, Nova godina, evo sad se upravo priprema priredba za Novu godinu, gde oni, da kažem, pripreme celokupan program, gde tu, gde imamo i recitacije, i skečeve, i te neke pesme koje oni uče, gledamo da njima to bude zanimljivo, da naravno pritom svaka priredba se pozovu naravno i roditelji i te neki prijatelji naši, stručna lica, susednih, da kažemo, i čak i opština. Tako da družimo se sa udruženjem Zagrelja iz Topole, naravno udruženja koje su u našem gradu međusobno. Tako da tu negde se organizuju te neke tog tipa proslave. Mi smo imali naše, da kažemo, goste, opet da kažemo, stručna lica. Dolazila nam je devojka koja radi muzikoterapiju. Ona je dolazila te neki, u početku volonterski, vrlo dugo dolazila. Posle to nekako išlo kroz taj neki projekat muzikoterapije. Dolazio nam je Zlatko Vujanović koji je držao časove veronauke. I svake godine mi kao udruženje pišemo u saradnji sa konjičkim klubom projekte, što od strane opštine, što od strane ministarstva, pišemo projekte za nastavak, pošto već uveliko se održava hiporehabilitacija, tako da tu negde uspemo svake godine da održimo bar nekih mesec, dva, u to nekom, dok je lepo vreme, da održimo i hipoterapiju. Tako da, između ostalog, svake godine imamo te neke, da kažemo, skoro konstantne akcije prikupljanja, učestvuju u tim nekim humanitarnim akcijama. Konstantno učestvujemo u akciji Čepom do osmeha, gde i roditelji i deca prikupljaju te neke čepove kojim svake godine pomognemo nekom našem drugaru koji ima bilo kakav problem. Uglavnom su od sada bila neka, da kažemo, invalidska kolica ili taj neki radni sto koji je bio potreban. Tako da tu negde gledamo da učestvujemo, da budemo upravo to, kažem, prisutni u gradu i sa svim tim nekim zbivanjima u vezi toga. Zatim, pored svog tog nekog kreativnog rada koje sam spomenula, imamo i razvoj ovde kod nas u dnevnom boravku, tako da tu negde prikupimo te neke naše rukotvorine i učestvujemo da tim izložbama, da li je to na trgu, da li je to nekoj školi osnovnoj, da li prosto se negde organizuje, uvek imamo neka organizacija, neki štandovi, tako da tu negde uvek imamo, uvek se nađe mesto za nas, da mi tu negde prikupljamo neki novac za nešto da treba da obnovimo ili nešto da kupimo.